U nekim razgovorima, jel, preko Facebook profila, ja sam u jednom momentu bio rekao, evo, da tvoja poezija nekako ide od onog sirovog ka onog rafiniranom, znači onako izbrušenom, finom, lepom. A da si mi ti pritom odgovorila, pa dobro, kao da se vraća i nazad. Ja sam rekao, znači, ne može to da se vrati nikako, znači, ono uvijek ide prema gore, a ono izbrušeno kad se razbije više nije to, znači ne može se vratiti nazad. Ja mislim da je i sama tvoja poezija, ja sam je bar tako doživao, jer, kažem, anegdota postoji, mislim, prošle godine kad si prvi put bila gost ovde kod nas u Palanci, ja te nisam stvarno ni zapazio, jer to je tako bilo. Iskreno. Bio sam u pantalonu. Ne. Iskreno proleći ovo... Pa dobro, eto, čovjek mora da kaže ono što je stvarno tako misleći na samo poeziju koja je bila, a sa zbirkom Žar sam se tek upoznao ovaj 4 meseca kasnije u svojoj cijeli. Bilo je pesma, bilo je pesma, zvala se Njive. Da, bilo je. Njive su također mogli da budu nešto u ovom stilu, znači nije to nikakav problem bio vezano za to, ali prosto, eto, desilo se tako da kad sam na sajmu došao do ove knjige i jednostavno kad sam je pročitao nisam mogao, eto, da povežem Jelenu sa tom zbirkom, opet iskreno govoreći, ali na kraju kad smo, eto, to prijateljstvo traje, znači već godinu dana, i kad je došla ponovo ovde sa gastarbajterskom i uzela drugu nagradu publike, to je, kažem, već opet bilo nešto sasvim drugo, ali sama zbirka, kad sam je pročitao, iziskivala je mnogo toga. Prvo u doživljaju, zato što je jako slikovita, jako strastvena u mnogo delova, a s druge strane, sad će Jelena kaže, baš smo pričali prethodno, ja sam rekao da sam u ovoj zbirci pronašao samo 3 ljubavne pesme, i to sam ovde naveo, pesma Ljubavna, S tobom u dan i Mojoj. Ovde sam stavio komentar, otklon ka lirskom. Znači nešto gde, eto, da kažem, to lirsko nadvladava nad onim erotskim. Ali, po meni, kažem, bez obzira, i dalje stojim iza toga, jaka zbirka. I hteo bi samo, kad smo već došli dotle, ima dosta tih etnomotiva. Mene se to mnogo dopalo. Mnogo motiva iz bakine sobe, iz kuće, tu su dunje, tu su teški organi sa perijem od domaćih gusaka, dalmatinskih, to sam već zapamtio, znači iz pesama koje se tu pojavljuju kao motivi. Fantastično ukomponovano i deluje predivno. Hteo bi samo da malo to pojasniš i ovako, odakle ti etnomotivi i te stare patine u ovakoj jednoj vrsti poezije, fantastične poezije. Pa ja mislim da to vraćanje nekim, hajde da kažemo, i korenima ima prođu, čak i danas uvek imamo retro stil i u enterijeru i u modi i u oblačenju i tako dalje, pa se eto našlo i u toj zbirci, ali to isto jeste deo mene zapravo. Možda je to čak pojačano i time što ja danas sa porodicom živim u inostranstvu, što to nekako čak i nostalgično je, ali imam potrebu da se vratim nečemu što znam iz detinjstva, iz mladosti itd. Ali jesam to ja, ne znam, ja sam to naravno opet namerno koristila u tim pesmama, čini mi se da, znate kako kažu, da bar sam dobila to od iskusnijih pesnika od mene, da svoja dela, svoju umetnost, da li je to slika, da li je to fotografija, da li je to knjiga, kaže pravi umetnik ne objašnjava, a ja nekako sam često imala potrebu da objasnim zašto je baš to tako, znači da ništa od umetnosti u meni, ali jeste to tako, da nekako
imala sam i potrebu da na taj način te svoje pesme približim ljudima. Kad svako od nas prepozna nešto tim pesmama, dakle ne nešto što je apstraktno, ne nešto, ne nešto nekakvu konstrukciju u izrazu koja je teško i prihvatljiva, kamoli razumljiva, onda to nekako u startu deluje odbojno. A kad tu unesete nešto što je svako od nas imao u nekoj bakinoj sobi ili već u nekom delu svog života, onda čini mi se da to deluje i toplije i bliže i tome ko čita, a svejedno to nije tendenciozno pisano, jel? To je nekako bilo koji izašlo iz mene, kao i sve u ovoj knjizi. Maestro, možemo...